Zdravo, ja sam Edox. Ispričat ću vam moju priču. Kao što ste verovatno već shvatili, ja sam konj. I to pastor, glavni pastor. Moja rasa je Lipicaner. Lipicaneri se svrstavaju u vrlo poznatu i traženu rasu konja. Rasa datira iz davne 1580. godine. Lipicanir je nastao ukrštenjem slovensko-kraškog, napolitanskog, španskog i arapskog konja. Ergela za uzgoj ove rase nalazila se u mestu Lipica, u Sloveniji, odakle ova rasa konja i vodi poreklo. Imam puno godina i preživeo sam svašta. Učili su me jahanju i raznim trikovima. U svoje vrijeme važio sam za pametnog i poslušnog konja. No, ja ću vam danas pričati samo o poslednjih par godina mog života. Sve počinje kada farma na kojoj sam živeo odlazi u stečaj. Nije više bilo hrane za nas. Šuškalo se da nam se ne piše dobro, već je bilo sigurno da se selimo u klanicu. Međutim, sudbina imala neke druge planove. Pojavila se starija gospođa koja je rešila da pruži dom meni i nekolicini mojih prijatelja. Umesto u klanicu, ja i još tri kobile preselili smo se u Jagodinu, na Budžino brdo. Tu kreće naš novi život. Osnovali smo porodicu. Kroz par godina brojčano stanje naše ekipe se uvećalo. Možda je sada pravi trenutak da vam predstavim glavne aktere ovog filma. Ja sam najstariji konj na ovom ranču. Belka i Cinka su takođe starije gospođe. Cinka ima svoju ćerku Cakanu i njih dve se nikada ne razdvajaju. Retko ih ko razlikuje. Belka je moja velika ljubav i majka svih ostalih lipicanera u ovoj konjušnici. Najstariji sin Niksi, sada već stasao pastov, ima 4 godine i najlepše šiške u štali. Meksi i Maza su još deca, nerazdvojeni brat i sestra. Najmlađi je rođen u avgustu prošle godine, zove se Max i još uvijek je vezan za majku Belku. Pored nas lipicanera, na ranču stanuju i tri poni konja. E, oni su tek priča za sebe. Branka, divna ponika sa svoje dve neukrotive ćerke, Sivkom i Medenom. Ne zna se šta je sa gospodinom ponijem. Priča se da je jednom otišao po cigarete i više se nije vratio. I tako, nas desetoro žive smo koliko toliko pristojno kad nas je opet zadesila nesreća. Krajem 2019. zdravstveno i finansijsko stanje naše gazdarice se pogoršava. U sve napore i dobru volju nije uspevala da se adekvatno stara o nama. Postali smo gladni i zapušteni. Mali Max se rodio u blatu i porušenoj štali. Opet je zavladao strah. Strah i strepnja da ćemo umriti od gladi i bolesti. Ali ovog puta je sudbina bila na našoj strani. U oktobru mesecu 2020. godine pojavljaju se neki ljudi koji počinju da se interesuju za nas. Kažu, hoće da nam pomognu. Kažu, hoće da nas srede štalu i ranč, da živimo lepo. I ništa ne traže za uzvrat. Bili smo dosta sumnjičovi u početku. Plašili smo ih se. Međutim, oni su zaista krenuli da sređuju našu štalu. Skupili su svo đubri i šut, postavili su cigle u bokseve, skronili su bodljikavu žicu na kojoj smo se stalno nabadali, sproveli su nam vodu do štale, da uvek imamo svežu. Svašta su stigli pre zime, mada smo mi i dalje bili sumnjičavi. Dosta su smešni i trapavi sa našom vrstom, kakvi su to konjušari. Doduše, kopito na srce, otkad su oni tu nije prošao dan, a da mi nismo bili nahranjeni dva puta dnevno. Ponovo smo počeli da ličimo na konje, a ne na radijatore. Došla je zima. Ovi ljudi su i dalje dolazili, nisu im smetali ni padavine, ni minus. Nisu oni dolazili samo zbog nas, ima tu i neki dosadni psi koji žive pored. Ne znam što ovi homo sapiensi vide u njima, ali haj čas i njih da predstavim. Bemi, zvani Charlie, i Beba, zvana Jessie, su ovde domoroci,
na njih smo već nekako i navikli. Da li su braći ili otac i sin, ne znam, ali neki rođaci jesu. Charlie je godinama vozio kombi, sada je u penziji. Staložen, povučen i pametan pas. Voli ljude, ali samo one koji to zaslužuju. Jesse je već druga priča. On voli sve i svima će pokloniti pažnju. Na ranču su u novembru mesecu doseli i neki omladinci psi. Prvo je došla Švrćka, pa zatim braća Blackie i Brg. Neotesanci puni života. Bili su tu i Lisa i Žujka, ali one se nisu dugo zadržavali na našem ranču. No, da se vratimo na one ljude koji su i dalje tu. Sneg, kiša, led, blato, vetar. Radovi stoje, štala svakim danom sve više propada. Ali ljudi su i dalje tu. Kacaju po onom blatu, iznova i iznova krpe štalu. Dolaze i po mraku i po mrazu. Teško je, ali ne odustaju. Boga mi, ni mi se nismo trudili da im olakšamo. Kada mi je bilo dosadno, izvlačili smo šibice ko će da beže iz štale, pa smo ih tako na smenu čekali napolju. Smešni su kada krenu da nas podmićuju šegarepama da bismo ušli nazad. Iskren da budem, to su sve smislile ponike. Oni su majstori za frekancije. Najviše su ih one zezale. Bilo je tu raznih epizoda. Smešnih, tužnih, stresnih, mističnih, neobjašnjivih. Epizoda kad mi trčimo po snegu do Štipljanskog puta, a oni nas jure. Pa epizoda kada oni trče sa šegarepama, pa mi njih jurimo. Epizoda kada nam prete tužbama. Ta epizoda se stalno ponavlja. Epizoda krađa motorne testere, epizoda otrovani psi pobacani po ranču, epizoda nepoznati beli punto danima parkiran uz našu štalu, epizoda inspekcije bez naloga, epizoda kupovina buđavog sena, epizoda Blackie i Brka bežu grad, epizoda nestanak Švrćke, epizoda pronalazak Švrćke posle 2 meseca, epizoda spašavanje slepa papagaja, epizoda mali Max neće da ustane. Najtužnija epizoda koja se desila bila je smrt psa Brke. Njegov odlazak svima je teško pao. Svaka epizoda sa veterinarom bila je stresna. Tih epizoda smo se nagledali. Ali s obzirom da smo i dalje tu, onda sigurno shvatate da je bilo i puno onih lepih epizoda koje su održale nas i ove ljude. Došlo je proleće. Osetio se neki optimizam u vazduhu. Konačno su krenuli novi radovi. Popravka bokseva, instalacija pojelica, rušenje starih i pravljenje novih stepenica, sređivanje placa, postavljanje pastirica, što u prevodu znači konačno zelena trava i svež vazduh po ceo dan. Ništa nam više ne treba. Život je lep. Međutim, kako ono kažu, sve što je lepo, kratko traje. Pastuvima je u prirodi da se međusobno takmiče. Mora da bude jedan glavni i to je kraj priče. To nam je svrha postojanja. Tako sam počeo da imam nesuglasice sa Nixijem. Pao mi je mrak na oči, stradali su nedužni zbog toga. Zatvorili su me nazad u štalu i vezali. Opet se javio onaj osjećaj sa početka priče. Osjećaj da je to to. Kraj. Mesec dana sam bio tamo i čekao sudnji dan. A zapravo, sve vreme ovi ljudi su pravili novu kuću za mene. Kuću sa dvorištem. Dok sam ja imao crne misli, oni su po najvećim temperaturama radili da što pre završi. Nisu se naljutili na mene, razumiju našu prirodu. Razumiju da je to bio nagon jači od moje ličnosti. Sekiru u rukama.
prebačen sam u novi dom. Oporavljam se polako od svega. Tri puta u poslednjih par godina mislio sam da mi nema spasa. Tri puta je sudbina bila na mojoj strani. Pitanje je da li bi sve to bilo tako da nije bilo jake volje, želje i optimizma ovih ljudi. Moja priča je zapravo priča o snazi volje, optimizmu i upornosti. Ljudi koji su od plivanja u blatu stigli do lepog ranča, gde roditelji rado dovode svoju decu. Bilo je mnogo padanja i podizanja, mnogo stresnih trenutaka, opasnih situacija, hladnih i vrelih dana, mnogo neprijatnih ljudi koji su bili protiv nas, ali isto tako i mnogo dobrih ljudi koji su nas sve zajedno bodrili i pomagali. Iz svakog pada rodio se nov uspeh, iz svake greške rodila se nova lekcija i iskustvo. Iz svakog neuspeha rodila se nova želja za uspehom, nova volja da mi to možemo i da ćemo izgurati. Rodilo se puno novih poznanstava, prijateljstava, pa čak i ljubavi. Ovo je bila moja priča. Priča o jednoj zajednici životinje i ljubi. Priča o ljubavi i istrajnosti. Priča o optimizmu.